Dragi prijatelji, srdačan pozdrav. Evo nas i ovoga puta pravo iz KTV studija u vaše domove putem malih ekrana, spremni da vas raspoložimo, zavirimo malo u neke škakljive teme i naravno nasmejemo od srca da uživate u dobroj muzici i sve to ono na šta ste već tradicionalno navikli u emisiji Talk Show. Naravno, nećemo vam otkriti odmah ko su naši gosti. Prvo, veliko hvala našim dragim sponzorima. Mega sponzor. Fabrika čokolada i bombona, Pionir Subotica. Sponzori emisije: kompanija Agroživ i DOO Brixol Vršac. Sa nama večeras Miodrag, Sanja, Eva i Beki. Pogledajte. Eva Ras, legenda našeg glumišta, kako filmskog i serijskog, tako i na daskama koje život znače. Nakon učešća u reality showu Farma, o tome je napisala roman Baderisani, koji je doživeo veliki uspeh i interesovanje čitalaca. Trenutno piše novu knjigu, čije je pisanje prekinula ulaskom u reality. Sanja Domazet, docent je na Fakultetu političkih nauka, predmet kreativno pisanje. Dramski je pisac, esejista i jedan od najplodnijih stvaralaca. Njeni najpoznatiji romani su Ko plače, Azil, Čitati more, zatim drame i priče Noć maske, eseji Anatomija zanosa. Čitaoci kažu da je krasi raskošni stil i raskošna mudrost. Miodrag Mića Jakšić. Po zanimanju je arhitekta. Pesnik je za decu, kompozitor i državni sekretar u Ministarstvu za dijasporu. Njegova dela prevedena su na više jezika i ušao je u mnoge naše i strane antologije. Na njegovom CD-u, Da se okreće zemlja, prestat nikad neće, pevali su Goca Tržan, Sergij Ćetković, Bora Đorđević, Slađana Milošević i mnogi drugi. Trenutno promoviše knjigu A da stvarno odemo na kafu. Beki Bekić. Krasi ga je pitati nadimak najlepšeg osmeha na estradi. Uvek je lepo raspoložen i blagonaklon, a ovoga puta specijalno u našoj emisiji otpevaće dve nove pesme sa novog albuma koji nas očekuje za nekoliko dana, na kom će biti 8 pesama, a izlazi za Grand produkciju. Videli ste ko su naši večerašnji gosti. Dobro mi došli, dragi gosti. Bolje, hvala. Ostaši. Kako ste? Hvala. Eto, na minus 29 u Kragujevcu, ovde je prava banja, ovde je samo minus 7. Eto, trudimo se, bit će nam toplo u studiju, jer će ovako atmosfera zagrejati ovaj studio. Eva, šta je kod vas aktuelno? Pa, kod mene je aktuelno da sad pišem knjigu koju sam pre godinu i po dana ostavila nenapisanu. To znate, kad sam bila u Rio de Janeiro, da sam tamo imala razne mistične doživljaje i to hoću da stavim u roman. I onda kad su mi oduzeli penziju, posle toga sam ušla u reality. Pa kad sam izašla sa realitija, onda sam napisala roman o realitiju. A sad, pošto u Srbiji od Svetog Aranđela do Svetog Save se ništa ne radi, ja takođe ništa nisam radila, nego sam tako išla iz emisije u emisiju. I sad, pošto je Sveti Sava prošao, sad moram da počnem da radim i vratila sam se tom zapostavljenom romanu. Lepo. A pozorište? Da li su probe u toku? Pozorište, potpisala sam ugovor i bila sam u Novom Sadu prekjuče i to za koji dan treba da počne. Tako znači, da, uskoro ćemo. Da, i to sam isto odlučila, da Beograd i Novi Sad sad više nisu daleko kao što su nekad bili. I kad su me u upravi pitali da ću da stanujem u hotelu ili ću stanovati privatno da mi nađu stan, ja sam rekla ne, ja ću da stanujem u Beogradu i ići ću svaki dan na probu kao nekada. Jer nekada je to bilo 3 sata vožnje, a sad je samo sat vožnje, što bih stanovala u Novom Sadu. Toliko vam nekad treba i samo kroz Beograd, ili pa, tako? Ne, ali znate, problem je u tome da meni to kroz Beograd treba i dalje, jer da bih došla u Novi Sad, moram da prođem kroz Beograd. Beograd, Eva, šta se događa kada su u pitanju uloge ispred kamera?
zvao me je Boban Skerlić, on će da snima jedan divan film koji sam ja u mojoj glavi tako definisala kao da je to mjuzikl za decu, a to je u stvari jedan fantastičan film o Jovi Jovanoviću Zmaju i ja tu treba jednoj Ani da igram babu. Mm-hmm. Ovde devojčicu, ovde babu, za sve uloge ste da, spremni, tak? Da, divno je imati 100 godina. Ne treba da porastem, već sam porasla, pa mogu i babe i žabe. Beki, šta je kod vas aktuelno? Pa evo, napravio sam par pesama za novi album. To će već je, u stvari kreće, okreće se, malo još vruće. Krenula je reklama na Grandu i tako. Kada nas očekuje taj novi album? Pa za par dana, samo da se ištampa. Lepo, izlazi za Grand, kao što ste rekli. Da, koliko će biti pesama? Pa bit će 8 pesama. 8. Neki spot, da li je u planu? Pa ne znam, ne verujem da ću snimati neki spot, jer za spot je, nema se vremena. Aha. Da, skupi su spotove, ali nema potrebe, jer znam, ranije sam radio te spotove i onda pošaljem po tim televizijama i onda jednom pusti, nikad više ne pusti. I onda zašto raditi, bolje ovako gostu, to je najbolje. Jeste, i mi posle vaš nastup puštamo i u drugim našim emisijama, ne samo u ovo, je li tako? Maksimalno da ispromovišemo. Da. Dobro, mi ćemo zaista nešto kasnije i čuti dve numere sa novog albuma. Ja ću sada i Sanji poželiti dobrodošlicu, s obzirom da je prvi put u mojoj emisiji. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našla. Kakav je prvi utisak? Svaki prvi utisak je dobar u Srbiji, pod uslovom da ste živi, tako da... Lepo. Dobar, da. Sanja, šta je kod vas aktuelno? Aktuelno, pa prošlog četvrtka sam imala premijeru, to je na maloj sceni rumunskog pozorišta, dakle u Vršcu, zove se Pijač Rose i to je komad posvećen, nažalost, mom preranu, preminulom prijatelju, velikom pesniku, Petru Krdu. Eto, to je ono što je u pozorištu novo, treba da počnu proba jednog mog komada u Beogradu, ali o tome ne bih govorila dok ne krenu, jer to je ono čuveno umetničko sueverje, koje nažalost tačno i čak i što se tiče pisanja, to su ruski pesnici znali pa su govorili, ako kažem onda neću napisati. Što se samog pisanja tiče, prevodi mi se jedan roman na turski, bila sam u poslednji koji sam napisala, na Aqua Alta, bila sam u Istanbulu u decembru na dogovorima, eto to je što se prevoda tiče, komad Fride prevede na jermenski, tamo se igra, to nisam očekivala i nemam pojma kako je izgleda, volala bih da znam, i radim jedan prozni, veliki tekst, ja mislim da će to biti roman i tome se radujem i onako tome dajem ono vreme koje bih možda valjalo da posvetim sebi, ali ako se bavite pisanjem ili bilo kojom vrstom onog rada koji se ne smatra radom, a to je umetnost, onda za sebe vremena i nema i ne treba ni da ga ima, ovo je verovatno najbolje vreme koje možete da posvetite sebi pišući. I koja je tematika novog romana, ako nije tajna? Pa znate kako, to je onako, to je, dramaturški je on obrađen, dakle, ima jedno 15 poglavlja i šniclerovska je to nekakva priča, zapravo u svakom sledećem poglavlju, po jedan lik iz prethodne priče više nije živ i tako to nekako ide, smenjuju se Eros i Tanatos, baš kao i u životu. Počeo je drugi semestar, je li tako? Pretpostavljam da su obaveze i na fakultetu prisutne. Srećom, drugi semestar još uvijek nije počeo, zato sam ja na snimanju emisije, ne. Da je počeo, ja bih bila već na fakultetu uveliko. Sad još uvijek traju ispiti, konsultacije i imamo još ispita sledeće nedelje, a onda počinje drugi semestar i redovne studije i master studije, doktorske jedino traju, eto, tu predavanje traje. Dobro, kako Sanja sebe više voli, kao pisca ili kao profesor? Sanja sebe najviše voli u kafeu, što bi rekao italijanski, kad sedim u prozoru i kad pijem kafu sa šlagom i imam dobru, veliku, debelu knjigu ispred sebe i bar jedan sat slobodnog vremena, ni za šta. Tako Sanja sebe najviše voli. Da li sam tad pisac, da li sam profesor, pojma nemam, samo Sanja. Samo znam da sam Sanja i to je najbolje. Lepo. Eto, upravo, ovo može da bude i šlagvort za ovu kafu koja je u vidu knjige na našem stolu, je li tako? Dobro mi došli. Dobar dan. Kako ste? Dobro, nije loše. Radim puno isto kao Sanja, ne toliko puno kao ona, ali više. Se trudim da postignem sve to. Imam dve nove knjige, jednu za decu, jednu, hajde, što vam rečeno, za odrasle, zajednička knjiga sa jednim sjajnim kolegom, mojim Vladimirom Blagojevićem i dve divne koleginice, Sanjom Petrović i Gordanom Vlajić. Nedavno smo promovisali tu našu zajedničku knjigu
pesama, a da stvarno odemo na kafu, sa akcentom na ovo stvarno, s obzirom da pozivi na kafu su svakodnevni, a odlasci na kafu nisu tako česti, onda smo mi odlučili da neke svoje pesme na temu, u stvari na teme koje su nastajali u kafejima gde voli Sanja da sedi i da čita knjige i da pije kafu, pretočili smo u knjigu. Dakle, svako je probrao po nekim svojim novim rukopisima i povadio neke pesme koje su nastajale u raznim kafejima širom sveta, moje bar jesu, i ovaj, eto, izdali smo tu knjigu koja je ovako, čini mi se zanimljiva, bit će zanimljiva ljudima. Nadam. Meni jeste, nisam stigla da je pročitam, ali sam malko zavirila. I doneo sam za vas, pa ćete postaviti. Bila jedna kafa i sa Anabelom Basalo, ali tako? Jeste, nažalost nije bila kafa, pili smo mineralnu vodu. Anabela Basalo je žena koju sam zaista upao i to je autentična pesma i neobična i prevedena je ovo, mislim, jedno 7 jezika. Nalazi se u mnogim antologijama svetske savremene poezije, zato što, a uopšte ne znaju verovatno ljudi ni u Turskoj, ni u Bugarskoj, ni u Makedoniji, ni u Italiji, gde je prevedena koja Anabela Basalo, ali očito im od nekih pesama koje su tamo moje imali prilike da čitaju, ta pesma im se očito nešto dopala, ne znam ni o čemu govori, ni šta kaže, to će gledalci sami da provere, ali ta pesma eto ima uspeha. Ovaj, pili smo mineralnu vodu, inače, ne kafu, ali dobro, nastala je za kafanskim stolom i onda se nalazi u ovoj knjizi. Inače, kaže, imaju ovu knjigu za decu, Beogradske pesme, kojom sam obeležio 10 godina stvaralaštva za decu i na neki način čini mi se, bar za kratko, ako ne za duže, stavio tačku na taj deo svog književnog stvaralaštva. Pišem stvarno dosta. Pa eto, nekako, kako vam kažem, ja sam počeo pišem za decu kad mi se rodio sin pre 10 godina. Znate, kad neko ima 10 godina u 21. veku, živi u Beogradu, pritom je stvarno inteligentan i pametan dečko, onda, kako vam kažem, on kao da više nije dete. I ja ga više ne shvatam uopšte kao dete. Međuvremenu sam dobio ćerku koja ima 7 godina, ali koja jako brzo napreduje, tako da smo mi sad stvarno dobri drugari i na neki drugi način razmišljamo svi zajedno i mislim da sam se ovom mojom 6. knjigom za decu ovaj, odužio. Pre svega njima su za njih pesme i pisane, pesme i pesme i drame, tako je. I na neki način, ali što je sreća? Sreća je što sada se, i to isto užurbano sada radim, jer su mi stigle jako dobre ponude za vreme sajma knjiga za prevod mojih najboljih pesama na mađarski, makedonski i italijanski. Znači, negde 40, negde 50, pravi se izbor, sad oni imaju neke svoje ideje, pa šalju meni da odobrim. Tako da, eto, još se bakće sa tom poezijom za decu. Još ćete biti u toj priči. Lepo, ali tu je bila i muzika za decu, tako? Jeste, to je uvek. Radi se da je jedan album za decu sa mojim pesmama. Jedan je već objavljen 2008. Sad se ponovo radi potpuno 10 novih pevača, pevačica, aranžera, bit će dečji hor RTS-a, bit će i čarole, bit će... Tako, to se radi, ali da ne pričam unapred... Što bi sam je rekla, da se ne izbog suzira, ali tako? Tako je. Dobro, pretpostavljam da sledi još promocija knjige, ili tako? Da, imali smo promociju lepo u Beogradu, imali smo u Smederevskoj Palanci, u Štokholmu, jedan od mojih omiljenih gradova. Igrom slučaja, znate, sad su te karte jako jeftine avionske i onda kad imate nekog u nekom dalekom gradu, samo treba platiti tu jeftinu kartu i onda vam se ostvare snovi, pa promovišete knjigu na egzotičnom mjestu. Ali idemo u Zagreb u februaru, idemo u Smederevo, to je jedno gostovanje koje se nestrpljivo očekujem, jer će... U Sanjinom rodnom mjestu. Tako je. O sve je ovdje u okviru familije. Tako da biće promocije. Kako da vam kažem, promocije danas, barem meni, služe pre svega da se vidim sa prijateljima u tom gradu gde sam i da na neki način ostavim deo, znači deo emocija, da prenesem deo svojih emocija tom gradu kao što taj grad meni prenosi. I mnogo volim gradove i kada sam u gradu onda uživam u zgradama, u fizičkoj strukturi grada, u toj energiji koju grad emituje posetiocima, a manje se družim, kako kažem, sa ljudima na ulici. Eto.